dan ljudi, evo nas ponovo Tronky Games NM, igrat ćemo na Mineplexu u Survival Games. Idemo, let's go, samo da upalim mikrofon, samo minut. Gdje si je, gdje si? Ne znam. Kako ne znaš? Skatem. Ajde, idi tamo iza sebe. Idemo, let's go. Idi tamo levo. A gdje levo, bre? ne tu. Jesi ti ono pigmin, nisi? Ja sam iza tebe. Ja sad sam ne praviti. Slabo mi se nešto čuješ. Ne prekidi. A znam, pa ovdje, zar nismo Pazi, malo? pazi. A bili smo Možda ovdje malo gubim. prije. Malo prije smo bili ovdje. Je li hoćeš? Imaš kera? Imam. Evo ga često. A to se ja pio. Majne. A daj, vrati. A vrati se, Kira. Ko prvi nego... Ti imaš kera, beži tamo. A daj mi hleba. Imaš Bleb. kera. Ne, treba hleba. Sad ti ubijem onoga. Dođi da gubijem. Eno ga čekaj. Ajde, ubi ga. A pušti te. Ima mač drveni. Pa ja da gubijem, evo ga, Ajde. dođi. Požuri. Pazi. Ubit će me. Keru jedan, dobre. Ubio sam ga. Daj mi nešto, kako ti brzo. Čekaj. Odmah pokupi se. Čekaj, drži. Evo ti ovo. Kako ti brzo bolje pokupi se. Eto ti. Ali imaš? Ništa A? bolje. Šta? Nemaš. Šta? Luk. Ma ja. Ej, za mene neko me vije mi neko. Moj vuk. Nije vuk. What? Zato ne znaš? Ti normalno još da me ubiješ. Evo, znaš ti ubijem te i samo tvoj kero ostane još živ. I onda moj Kira ostane živ i onda te... Ja mislio neko iza nas je. Gdje si? Daj bre, svaki čas pokupiš koji hoću ja. A dobre, pokupim. Ja idem da uzmem Uj, hrane. rekao to neki tamo. Ja idem da uzmem ove malo hrane. Znaš kako se uzima hrana odavde? Ne može se. Može, samo skačeš po nju. Aha, uzmi, ajde, ja ću da vidim što ima ovdje. Imam 24. Evo ga! Otkide me. Ovaj test je moj. Ništa koristi. Imam zlatne pantalone za tebe. Može, ja sam nastavio. Ako hoćeš. Naravno, samo ako nađem sa iznos. Evo ga. Našao. Zlatni mač. Yes. Rana. Gdje si? Eme, ovamo, ide ove kući tu sa svim. Evo, dolazi na kuće. Imam kompas za supply drop. Dobro. Znaš ono što pada? Pa znam, naravno. Ja idem ovamo, idem preko ovoga. Možda idemo gore ili? Ne, idem jedan čest tamo, ako ga niko ne... Ne čujem te baš najbolje. Idem da vidim baš onaj čest tamo, Tako može. Aha, ja mislim da je skupljen. ja... Pada mrak, to je loše. Popravi devojci njemu devojka. A ne, stvarno, pa stvarno. Dijamant Na neću brate. i iron. Drži bre. A drži tvoje čest, ajde. A drži! Eno kada da gubimo bre i tačka. Ej, evo ga supply drop. Idem ja do supply Pa dropa. to je bre, ubit će me vam, a idi ti pa mene ubiju, pa meži bre tamo. Gdje je? Jedno ga vidiš bre na voda pa, dvojica ja A, mislim. dvojica. Hoćeš da ih ubijemo ili? Ne, bolje se s njima ne tući. Idem ja, hoćeš na supply drop ili? Gdje je on? Idem ja na supply drop, ajde, dođi. Gdje je on? Gdje je on brate, pa šta ne vrtiš? Dođi, idemo do supply drop. Meni, stani bre, sačekaj me ovdje. Evo, sad ću te tamo preko sačekat. Fali mi još jedan iron ili još jedan dijamant za mač. Ajde, blizu smo. Ej, istekao mi za supply drop. Tu je negdje. Nekih. Evo ga čuješ?
čujem ga, ali gdje bi mogao da pada? Čujemo ga sve bliže. Ne mogu Centar. se unutra. Pao je negdje. Ali Pao je, gdje? pao je. Gdje si ti? Aha. Dođi u centar. Pa dvojica! Dobro, To sam ja, a ej. daj beži, bre, pa što mi... Ja nemam hrane, brate mile. Nemam ništa od hrane. Ja imam, dođi. Sve uzmeš... Daj meni, bre. Ti samo uzmeš dobre stvari, to ne vera. Hvala. Da, drži ovo. Ne treba mi ništa. Drži, skupi. Ne. Pa Što je skupio? Keru. Te su upuvani udar. Drži ovo, molim te. Ne. Što je opuvano, brate? Ima nešto dobro. Neki me prati. Neki iza mene. Neko me tuče. Dvojica, još jedan iza tebe. Ubili smo ga, ajde. Ajde još ovoga, ajde još ovoga. Pa sve si uzeo. Zar to moguće? Ajde Keru. Pa sve si uzeo, bre, pa šta ja uzmem? Tim, pokaži mu tim. Ajde, ti. I onda ga... Reci Keru prvo. Evo ide Ker, evo. Sad ću ja odim da izađem. Reci Keru. Pušti... Čekaj, pusti ga kao tim. Pusti ga. Izvini. Ubi ga. Dobra, to. A daj mi na kompas. Drži, bre. Ej! Ubili te. Ne, da. O, brate. Jesi te ubio? Da. Baš da vidimo ko će pobedi i dobro to. Evo, DM za 60 sekundi. Jel snimaš? Da. Mogli smo da pobedimo, zar ne? Mene nešto lagalo. Baš je bilo dobra partija. Pa dobro. Evo neki se vamo dvojica tuku, bre. Znam, u centru. Ja? Evo, ovaj pobedio. Ja sam van centra, ja ne znam gdje sam. Koliko ih još? 4? 4. Mogli smo biti barem. Ali nema veze. A super je bilo partija meni, tebi. Evo vidio smo nas ubili, ti me to. Ja? Iši imala je metalni mač, bre, iši ovaj dijamantsku sekiru. Kameni. Nije, bre, ovdje metalni, ja vidim. A ovaj ima dijamantsku sekiru. Bat. Ajde, DM, bre, treba da ide sad. Sad ću to. Tuču se, ajde, hoću. Gde su? Povuče DM, ne mogu da vjerujem, tamo što se potupi DM i povuče. Ma ova dvoje su tim, vidiš, bre. A da. A snijeg. Što vi rade, ovi beže? Pa, znam. Vidi kako će da rokne. Znao sam. Ostali ih je još... Još njih dvoje. Troje? Još samo njih dvoje, još njih dvoje. Troje, bre, ostalo još jedan. Nije. A jeste. Samo još njih dvoje. Lagati, kontaš. Jeste. Kad se oni potuču, Gotovo. ćeš na ovu. Ajde, baci. Ajmo, tuča. Tuca. Vidim, baš hoćeš. Ajde, više, bre. Vidi kako snijeg sve. A baš je ovako, znaš šta bi bilo dobro? Ovako, kao da slikam ovako baklje u kućicama i snijeg preko njih. A ja sam pisao govor, ne, još na jako ne bi oni krenuli, ja stuču dok... Ne. Ne, dok nas dobro ovdje ne... A da se napune, kontaš. Jeste, više bi se napunili. Hoćeš još jednu poslove? A ne. A? Evo da davaju se i ajde, go. Da. Evo ga. Ajde više, tučite se, šta čekate?
Ajde, ti imaš sekiru od dijamanata, To šta neće ćeš? pobediti. Čekaj malo da odvalim se. Ajde, go, brate, više krenite. Nadam se da će Snig da ih rokne. 3, evo je, 2, 1. O, to je Jo. Ajde, ajde, ko će koga? Šta, ja, pobedit će ovaj. Ja mislim, Pobedit će ovaj sa sekirom. ja mislim ovaj Metanović će pobediti. Šta sam ti To je rekao? to, ljudi. Pobjeda je pobjeda, mi smo izgubili. Doviđenja.